Nedelju dana je prošlo od 28. Beogradskog maratona. Pobednici su naravno svi koji su te kišovite subote bili na ulicama naše prestonice. U jutarnjem programu predstavljamo vam Ivana Miškeljina, državnog prvaka u maratonu, koji je prethodna 2 meseca bio i naš stručni saradnik u rubrikama kojima smo najavljivali ovu veliku manifestaciju. Ivana, dobro jutro. Dobro jutro. Čestitamo na još jednoj tituli na odbranjenom prošlogodišnjem prvom mjestu državnog prvaka. Hvala puno. Je li bilo teško? Kakva je bila konkurencija? Bila je izuzetno jaka konkurencija. Od samog početka trke izdvojila su se 3 trkača. Goran Nukić, Marković i ja. I do nekog 25. kilometra držali smo se svi u grupi. Nakon 25. kilometra jedan trkač je zaostao i ostali smo ja i Goran Nukić. Od 28. kilometra počinje borba, Goran je se izdvojio i napravio jedno rastojanje od 100-150 metara ispred. Ja sam onda borio se da ga stignem i negde kod Brankovog mosta, gde je veoma težak deo, teška deonica za sve trkače, ja sam uspeo da mu se približim i negde kod krajice Natalije da stignem i da prođem pored njega, da ga pretrčim i uspem da izborim tu pobedu. Što je teška deonica kod Brankovog mosta? To prvi put čujem. Pa, u maratonu to je već sam kraj. Postoji blag nagib kod Brankovog, a takođe i most je nešto specifično, to bi trebalo da se možda neko malo prouči. Zašto je, baš kad se dođe na most, toliko teško svim trkačima i počinje trka na 6. 7. kilometru kad se prelazi i kad se vraća. Mnogo ljudi, mnogo vibracija? Da, verovatno. Verovatno vibracije utiču i nakon toga imate i uspon uz Brankovu ulicu. Tako da sam taj finiš je dosta psihološki. Trebali bi trkači da se posebno psihološki pripreme za taj deo. Ali zanimljivo je da to pored toga što vi trčite u maratonu, obučavate ili trenirate zajedno sa 100 drugih učesnika. Tako je bilo i ove godine. Jeste, ja sam trener Adidas Running tima i u broji preko 100 članova. Ja, da tako kažem, nisam sam u ovoj priči, znači to morao bi da također napomene moje saradnike koji su mi mnogo pomogli, fizioterapeuta Hanija Odeh-Bekića, zatim stručne saradnike Dragana Aleksića, Katarinu Pohlod, Kristijana Stošića i tih 100 članova koji su mi u velikoj meri pomogli. Ništa bez dobrog tima. A što definiše dobrog trkača? Vi godinama učestvujete, osvajali ste postepeno, mesto po mesto približavali se kao tom prvom pobedničkom. To je put. Trkača definišu mnoge stvari. U trci postoji deo gde dominira srce i gde dominira glava. Kako da kažem, maraton se trči 70% umom, 30% je fizički trening. Postoji, treba trkač sama kad počne trka da krene hladne glave, da taktički dobro trči. Međutim, pred finiš treba da se isključi glava i da se uključi srce. Tu počinje borba, tako da treba znati kada trčati umom, a kada srcem. Možemo da kažemo da je jedna lepa poruka od vas da zapravo srce na kraju pobeđuje i odlučuje. Jeste, sam finiš. 42 km i 195 metara je dužina Beogradskog maratona, 2 sata i 35 minuta je vama bilo potrebno ove godine da pretrčite. Kako su prošli ovi ostalih 100 koji su sa vama trenirali? Koliko sam upoznat, veliki broj trkača je istračao svoj lični rezultat. Mogu da kažem da je fantastična bila organizacija Beogradskog maratona ove godine. A vremenski uslovi, kiša i oblačno su idealni uslovi za trkače. Sunce je neprijatelj trkaču. Veliki broj ljudi je oborio lični rekord i ja među njima. Nakon 2 godine popravio sam za nekih 3,5 minuta moj lični rezultat u maratonu na Beogradskom, koji je izuzetno naporan i težak. Mogu da kažem da u zadnjih 5 godina koliko trčim, ovakvi uslovi za trku nisu bili. Uvijek je bilo sunčano i što je veoma velikoj meri smanjilo mogućnost obaranja ličnog rezultata.
ali ove godine je stvarno vreme išlo na ruku svim trkačima. I evo sada stiže proleće, mnogi planiraju nešto da se aktiviraju, što zbog fizičkog izgleda preko leta, a što ovako neki i zbog zdravlja ovako usput. Pa s obzirom na to da ste trener, šta preporučujete, evo recimo, rekreativcima koji počinju da se bave trčanjem, recimo? Kada, u koje vreme da trče, šta da jedu, kako da treniraju, odnosno koje su to neke cake koje mogu da iskoriste da bi trening bio što efikasniji? Pošto dolazi leto, bit će velike temperature, preporučuju bi svima da treniraju pre podne, u jutarnjim časovima, da se hidriraju, da piju tečnosti dosta. Onaj ko je početnik, on treba da nauči, po meni u početku, da se ne pojuri, da nauči da trči polako, sporo. I da kombinuje trčanje sa šetnjom. Da recimo minut trči, pa minut šeta, pa 2 minuta trči, pa minut šeta. I tako sve povećava minutažu trčanja, a smanjuje minutažu hodanja. I na kraju se, nakon određenog vremena, poveže se i može da istrči u komadu po pola sata, 45 minuta. A ishrana, s obzirom na to da je jutro, da li da se doručkuje pre ili posle? Može da se doručkuje nešto laganije. Znači neke pirinčane galete sa medom ili 2-3 kriške integralnog hleba sa džemom. Lagano i da se... Znači neki ugljeni hidrat nešto da... Da. Znači jednostavno ujutru ne treba preterivati, ne treba suviše opteretiti stomak, samo lagano, a posle trčanja može normalno da se jede. Hvala vam najlepše na ovim savjetima. Hvala na tome što ste bili naš gost ovoga jutra. Ivan Miškeljin, državni prvak u maratonu. Čestitam još jednom na medalji i čekamo vas iduće godine. Hvala puno.